Center Melange. Drage slušateljice in dragi slušatelji, srdačno vas pozdravljam in veselim ste, da ste z nami na Melange v centru. Moje ime je Lidija Novak in drago mi je, da nas slušate. Današnji gost je Klaudija Fellinger. Halo, Klaudija. Halo, Lidija. Lipo, da si došla na Melange. Lipa, hvala, da smi novde biti. Ja se jako veselim ovoj kavici. I da, uvput za istinu, nise nek tako, to smo imamo vadit, ali uvput za istinu imaš Melange pred sobom stot. Da. Da. Ože meru i slatkarije malo. Až za mene sliši kavi i meru kolač, to je tako dobra kombinacija. Velik prvo pitanje kod nosenek, kako piješ tvoju kavu jutro? Ja ju pijem jutro, to odvisi. Ja rado kavu pijem črno, ali sad sam si našla jednu varijantu ka, je moraj tako da mi jako godi, to je s mlikom od zobje, pak meru s cimetom nutri. Da, to mi tako da meru, ako je tako, je moraj polagije jutro, onda to rado pijem. Okay. Od tradicionalne kineske medicine sam čula da je to, da kava, ja nisam li to sad istina ili ne, ali da kava hladi, a cimet onda to meru tako načini da opet tepli, da ni prehladno. Aha, ali dobro, li ja ti znam da bolje ako hladi ili? Da, ali ja, meni se uko zrači. Okay. Iako, ja sam na početku mislila da će me se nek na Božić spominut, ali gur ne. To bi isto bila moja prva misla, da to povezujem s božitnim, odnosno adventskim vremenom. Da, ne, more biti, ja sad ne znam, to sem super zadnje leto popala, znači onda u zimi sam jako rado pila, sad ćemo vidjeti kako će bilo leti. Čute koncu augusta, ženu. Dobro. kako tako obično počinje tvoj dan? Imaš rutinu ili je svaki dan drugačiji? Ja ću biti čisto iskrena. Ja bi tako jako rado rekla da imam super duper rutinu, da se jutro stanem, načinjam šport ili yoga, pak si onda meručao dnevnik, napišem, to bi si želila, za istinu jako, jako želila za mene i na tim dijelam. Ali kod mene svaki dan jutro meru drugačije. To odvisi kad idem spat, kača je drugi dan na planu, vetkrat moram za istinu se skočiti iz teje, pak vek pojet, kad sam na žalost je takov človek, ki jako rado spi. ja se i težko stanem. Znači, da ja imam tu čuto spalo, jutro je se nek najbolje. Slažim se, potpuno, slažim se. A to te mi onda već puti, ili ćemo tako reći, čuda već puti nekča mi je drago, moram onda na snus gumbu pretisnuti, ili pretišćenom snus gumbu, kada si mislila, sam morala stati. A dobro, ja mislim da je to potpuno okej. Okay. Kako bilo tako tvoje ditinstvo, ako se spomeneš? Ako se spomenem na moje ditinstvo? Moje ditinstvo je bilo lipo. Ja sem zrasla v Dunje Puji z jednom stanom, z jednom vrtu i tako. Ja se spominjem da sam rado bila s mojim starom ocem u prirodi, znači tako na sadju, smo se nek išli onda u goru, pak smo do te gledali ča rastije, ča moramo jist tako na drivje s plaznice, da to. Zato sam jako sritna, da sam to mogla doživit s mojim starim ocem, znači u nje kako tako tri uloge, ili te mora doživit četire uloge, skupa sažijel, kad moji stari stari su si jako zaran umrli, znači ja gurni sam upoznala. A kroz zato da je bili on kod nas u stanu, ona živi na sriću, imamo jako dobar vijezem. Da, a drugo čud moje detinstva, čak haniš čud. Ne, naravno, najvažnija je školska karijera, ne? Da, sigurno. Znači, u osnovnu školu si išla onda u Dunje Puji? Da, u Dunje Puji. 4 let, klasično, kod je, a onda potem sam išla u gimnaziju u Gornju Pulju u Panonski smjer. Ja sam zapravo kanila se u Gorski učit,
Da, kad moja stara majka od, od mame strani je zapravo ili bila, ja, kot sem rekla, nisem poznala, ali ona je bila Ugrica, ona je bila iz hrvatskoga Židana, a mi imamo zato iz rodbinu u Bugarskoj, i ja bi se jako rado s njimi ili i onda i sada još već pominala, i zato sam se kanala ugrski učit, neko to mi onda nije bilo moguće kad smo bili samo petimi, onda se ugrski razred u mojem letu nije osnovao. Aha. Da. Škoda. Ali nije kvara preshasni, ja sam se, onda sam bila u hrvatskom i sam se onda 4 let gradišćansko-hrvatski učila. Mm-hmm. Sam bila i kod Panoncev. To sam upovkala pitaš, kada mislim skoro saki iz naših kugovke je bio Gonja Puli na gimnaziji bio kod Panoncev. Da, ali to je bila tako dobra, lipa kombinacija. To je kodi, to je slišilo tako, to je bila jedan paket, koga si onda zvijel. A čo si igrala? Brač, da. Ali moja tamorična karijera nije se nu razvila. Ali gornje razrede onda nisi već išla u gimnaziju, nego na trgovačku akademiju. Da, onda sam minjala na susjedstvo. ja sad ako tako najzad gledam gor, ja kako, ne bi raznala sad zaista jedan uzrok zašto mi se tako kod je čuret prešikalo. Ja sam kanila u Senek po školi čas muzikom delat. Sam bi si rekli da, no je logičnije da ostaneš u gimnaziji, da te imaš muziku. Ali ja sam se onda mislila, poki dobro kanin, onda potom muziku študirati, da ni zna da čemerno ako imam urkodi gotovu izobrazbu. A principijelno sam bila takova školarica ili takova mlada dite ili kako moraš reći. Sam bila takova školarica kad ni točno znala čakani. Znači, ja sam mislila muzika bi me zanimala, ali ću to za istinu delat ili ne, ili. Znači, ja sam bila jako otvorena, onda sam si mislila, da, meni je draže, mora tako ta aspekt, ili da je to, nemano onda sigurno jedno znanje ili da imam iskustvo u jednom smiru, me onda osvjedočilo da idem u trgovačku akademiju, až mene onda je to i na dan otvorenih vrat, mi se dosta dobro vidjelo. Pak sam si mislila, jeli, da, pak sam kaleča novoga, smislila mi, ja sam tvorena, da. Važno mi je bilo to kad ja sam jako čuda stvari delala odpurne, znači ja sam jako čuda slobodni predmetov načinila, a i u muzičkoj školi na Gornje Puji, pak to je bilo onda i uzrok da sam kanila u srednjem gradišću, znači u Gornjepujanskom Kotaru u školi Ustad, kad si drugačije ne bi mogla to spojiti z izvožnju, na primjer, u Burtu ili sad u Gornje Šice, kad je muzička gimnazija, da bi to ne bi mogla kod moje učiteljice za jačanje Ustad, kod kje sam kanila Ustad, pak tako ti je sve druge aktivitete da sklopiti. A znači, ali va trgovačkoj akademiji onda nisi imala već hrvatski, ili ipak? Ja sam imala ipak hrvatski. Okay. To je slobodni predmet, bil standardni hrvatski. Ja sam u trgovačkoj akademiji sam onda 2 leta zijela ugrski kao slobodni predmet. Znači ipak, konačno. Da, sam si mislila, sada moram. Ne, ja sam se i ugorski namero tako sprobirala za naučit na kempi u leti, ali jako težak jezik je. Znači nisam sad onda s tim jezikom kada bi kanila, ja čudo razumim, ali ja se ne mojim govorit. Ja ne moram. A to je rečenica ko znam po ugorski. To se nek velen. To je dobar početak. Ja razumim, ali ja ne znam tako dobro govorit. To je dobar početak. Tako da meni s francuskom. Da. Ali ako u trgovačkoj akademiji je i tako bilo, da ako ideš ti sada u jedan slobodni predmet, na primjer je bil to te španjolski jezik,
3 leta, onda moraš onda u tom predmetu usmeno maturirati. A, ok. Da, a to mi je bilo kodi isto cilj ili i želja da u Hrvatskom maturiram, jer sam bila onda 3 leta u hrvatskom, ili sam se učila hrvatski jezik, to je bila standardni jezik, pa onda sam to i usmeno maturirala. A, lipo. Da. A opominuli si sad muzičku školu, znači to te si se učila jačenje, ili kako? Da, ja sam, kako, ja se imam premišljavati, ja sam u muzičkoj školi došla moje učiteljici Judith Grozinga kad sam bila 14. Ja sam došla do jačenju, znači da istina da me ki uči jačit, kad ja sam Orsene grado jačila. postoju takove šturice da sam u jednoj kupaonici od prijateljev. To se nek povide da sam jednostavno počela ja tako jačit. ali onda pazi da idem u jedan nauk ili da mi to ki uči, sam to prik novin. A znači da je bilo u BVC-u, regionalno i novina, je bilo jednoš tako raspišeno da zvalo se to Ramaca Sengašmide u Donjem Ramacu, da ti organiziraju jedan musical, Sound of Music, ili u tom slučaju se zvalo Sound of Ramac. Oh, zbog pitanji prava, reča? Ne samo tako. Ja sam bila 14, ja sam to mi nije bilo uopće tako svisno ili jasno da je to uopno. A moja mama videla pa mi to pokazala, a ja sam mislila da, ja bi to rado, da, ćemo sprobirat. Sam bila od onda, onda se to tako ono, onda smo nastupali u Šuševu, pred kaštelom smo imali tije predstave ili samo jednu predstavu, ja se gurvet nije znam. Da, onda sam si mislila da kanin se dalje učit jačit, ali to onda u muzičkoj školi. Mm-hmm. A kod iste učiteljice ili kako? Ne, to je bila druga učiteljica. Ja sam onda minjala. Znači, a to jačanje u muzičkoj školi, kakvo jačanje to bilo? Je to bilo klasično u tom smislu ili u kje smjere to šlo? To je bilo, znači, kod tije od Ramaca Sengašmide, mislim, Sigrun Kvete se zvala, to je bila operna pjevačica. Znači, da je jako nek na operu išla i jako nek visoko i tako. To mislim da to je bili inda isto uzrok kad sam, da sam si rekla, ja bi radije i meru širije, kad ja sam za onda u čača sam kanila musicali načinjit. Znači, ja sam imala uptjenu evoluciju od različnih žanrov muzike, gdje sam kuć kanila načinjit. Da, onda sam si mislila, boje, ako jedan učiteljici kaj tako ča podučava, i Judith Grozinga je sada još učiteljica u gimnaziji i još podučava u muzičkoj školi na Gornjoj Puji. Ona je to sve podučavala, ali ona je i rekla, mi gledamo da si klasično jačemo, kad to je najzdravija tehnika. Znači za glas, a onda od toga moreš i onda musical načinit ili operetu i tako, i to je bilo koli tako, ok, da umazi, zdrav glas i onda moraš. Znači, čvrst fundament i onda točno, kamo točno, god kaniš. Točno. Okay. Sad si mezzosopran, ako se dobro spominjam, ili? Da. Znači, da. Ipak u viši. Ja, dobra sredina, ni kod se lipo veli, ne riba i ne mjesto. Tako mero zgora, mero zdola. Da, ne, skristaliziralo se je da onda sedno idem u klasični smir, kako tako, da ja sam onda sudjelivala u primala muzika,
A to je naravno klasično. Da, a onda im kako tako mi se i vidilo to, to jačnje, pa ja sam znala da je to zdravo. Pa da se ne naškodim si s tim, ter sam to tekako nutra došla u to i kad moram iskreno reći od doma, tako ja niž nisam mala s klasikom sturna. Znači to je bilo čisto novo područje. Zanimljivo. A onda po maturi odluka studija, kako je ta onda pala? Teško. Ja sam onda bila tako, ne, ja se niti ujačenje študirat, až mene i nakon niti dozir nisam dost dobra. To je bilo zaistino tako, ja to začću uopće pokusit. Onda je ali družica, kad se isto učila jačenje, da se onda mislila, ona će to sprobirat, ona će pojit na prijavni ispit, pak to jednostavno pokusit. On... Željezni sada? Željezni, da. Da. Na Haydn konzervatoriju. Da. Ja gurni sam nigdje drugdje sprobirala, kad je moja učiteljica, also Judith je kod tuga učitelja i sama to te študirala, pak mi ga više manje preporučila. Mm-hmm. Da, pak ja sam si mislila, da, ja sam zajmala zapravo uri druge ideje, ja sam bila inskribirana u isu na glavnoj univerziteti. Da. U kom studiju? Transkulturelle komunikacion. Oho! Da, ja oži imam iskaznicu. Je to bilo onda šta oranžasta? To je bilo špapirna, da. Legendarno, da. Da. Ja li moram reći da na nikoj na nikom predavanju nisam bila i niki ispit nisam položila. Kad je onda došla ta sreća da su me ipak zjeli. Znači ja sam to samo onda načinila ta prijavni ispit tako za mene da si kuć kada u budućnosti ne moram prebaciva da nisam pokusila. Mm-hmm. Ali to je bilo zapravo i jedina uzrok, jedini uzrok tako više manja. A onda sam bila jako, ja zaista jako presenećena i sretna da sam uspjela u studiju. Da, i onda je se drugo kraje palo. Mm-hmm. Also onda već nisam bila na glavni univerziteti. Ali završila si ta studija onda ne samo željezni, nego bijeći isto. Da, to je bilo, to je jako lijep i dobar slučaj ili je more tako razvitak bil, da až normalno u željeznu, sada mislim će uopće biti drugačije kad sad kanu načinjeti privatni univerzitet. Uh-huh. Ali onda, znači 2013. leta, kad sam ja popala, je to bil samo konzervatorium, ti samo dostala kodi dozvolu da smiješ podučavat. Mm-hmm. Pak jedan diplom da si koncertna pjevačica ili u kom drugom instrumentu. Mm-hmm. Da, a to onda su tako raz... ne, bilo je tako da si mogla to onda iz Bratislava, to je bila jedna kooperacija da bi mogla onda na Bratislavnoj univerziteti u Bratislavu završiti onda koncertni diplom, uh-huh. Ali niž nije bilo za pedagogiku. Uh-huh. Znači ti nisi imala nekakvu titulu. Okay. A onda su si s muzičkom univerzitetom Bijeći umogućili tako jednu kooperaciju da si... Bila ti, da su ti se priznali sve predmete, pak da si bila još sedno kod tvojega učitelja u željeznu sada, pak da su to još par dodatnih predmetov načinila i onda napisala dvoja bachelorska djela, jednu bijeću, jednu željeznu, mm-hmm. A onda si bil i završni ispit je bil onda u bijeću. Mm-hmm. Tako da sam onda koncertni diplom mogla u željeznu načinjit, a bečela onda na muzičkoj univerziteti MTV. Mm-hmm. Lipo. Ti si ali bijeći bila naložena na univerzitetu upišena? Da. Ako se dobro spomenem. Da. Ja sam bila... ja mislim da sam naš sene.
Ja ne znam. Ja se nikad nisam odjavila, ali ja sam jednostavno prestala platiti. Ja mislim, s tim je to riješeno. Da, ja mislim da, isto. Da. Ja ali kada sada? A, da, ja sam bila na ekonomskoj univerziteti. Da, jes, to... Gdemo tako red, ja sam po trgovačkoj akademiji mislila ekonomija ne, ja već nikad niš ne kanem imat ekonomijom posla, ali se iskazalo da se jedna ta kombinacija med ekonomijom i onda se jednača muzikom s umjetničkim smirom, da je, da je to moje ili da sam to ja. Mm-hmm. Da mi samo jedno kodi, also ako samo jedno delam, da mi onda ča fali. Mm-hmm. A to sam onda uptila ako po drugom letu študiranja samo, kad sam samo jačanje študirala, da pravam ipak kakovu sigurnost. Tote sam onda uptila da gdemo tako red, da sedno samo jačanje ili da kanem bit jačkarica i načinit karijeru, da to ni za mene, ćemo tako, da to ne kanem načinit. Mm-hmm. Ili da mislim da bi to ja ne bi izdržala jednostavno. Mm-hmm. Kad biznes, znači, ili jednostavno ta muzički biznes je jako tvrd, jako oštar, gruban. A ko nisi dost tvrda, nima šance. Mm. A ja nisam bila dost tvrda i nisam od danas. Znači, ja sam premeka da si to se k srcu za me, tako da je značajno sam mislila i nesigurno mi je bilo, tako do se nek dostat, da se moraš svak tir pojedna ticat, pa gdje onda kako tako job dostaneš i kako tako preživiš, si misla, ne, ja to ne moram. Jer mi je onda tako došlo, ja bi to mogla kako i kombinirat, ne, tako da also meni je onda bio tako smisla kulturni management, ali ta studijum ili ta studij nikdje ni postojao, also tako u Beču, tako za bachelor studijum. Tako sam si mislila, ok, onda ću se najaviti ili upisati na Bečanskoj ekonomskoj univerziteti i tako onda to meru usput študirati i onda kašnje to spojiti. Mm-hmm. Da, to onda sam bila na Bečanskom, na ekonomskom sveučilišću. Da, isto jako zanimljivo. Da, ali za ta... kultur management, kad se tako lipo veli, onda ti ekonomski fakultet, odnosno univerzitet u Bječu, pa nije bio potreban kad si išla gonskamo drugomo za master studij, ne? Da. Kad ćemo tako reći, ipak je bilo teško to skombinirati z znači ekonomiju i jačenje. Ja sam prva dvoje leta dobro išlo, ali onda kad su bili to kako bi predmeti kada sam morala biti onda, to onda ti išlo tako dobro. A onda kad sam završila moj bachelor studijum na Heidenkonzu i na Bečansk, na MDV, sam si pogledala kada je moguće onda za istinu kulturmanagement direktno studirati, da to ne moram sama skombinirati. Mm-hmm. Da, onda je bila mogućnost jedna u Birču, a druga čije, a i u Kremzu. Da, a druga čije, ja mislim već u Austriji, već ne, a je Kufštan je bilo še jedan. Ali Kremz, jako drago, Birč, MDV, onda isto bilo dost masno zaplatiti, ima tako red, na to nisam bila pripravna. I da, a to, i izvana toga je to bil samo tako jedan master of advanced studies, a ja sam si mislila, ako kanem imat skerešnoga mastera. Ne, pak, ja moram, ne,
sada, ja sam zaista nur se nekanila pojed u inozemstvo, a onda sam si tako noć, kad sam moj bachelor dijelo pisala, sam si mislila, ja volim kaj da mimo, sam si začela gledat kada se jako jutro dojde do mastera. I onda sam vidjela da je u inozemstvu mogućnost za mastera u jednom letu, pak da imam i kulturni management, pak da, ja sam si naticala kod na ti univerziteti na trimi u engleskoj, kad sam mislila da kan i moje englesko poboljšat. Mm-hmm. A onda su me izijeli, ono bilo na raspolaganje Leicester, Norwich, pak Newcastle. Mm-hmm. Ja, onda sam se za Newcastle odlučila, kod to te mi se satnica i sadrže študija jako dobro vidio. Mm-hmm. Ali to li je to Newcastle je onda bilo kratje nek očekivano, ne? Kad je onda počela žalost, pandemija. Da, meni se jako, jako dobro onda vidjelo. Ja sam desno ta studijom tako uživala. Moji profesori su bili zvanarjedni. To je bilo tako lipo za vidjet kako je to te drugačija... A kako ću reći, atmosfere i odnos med studenti pak profesori. Mm-hmm. Znači, to je čuda vedna prijateljstvo i oni ti sami velio da mi smo kolegi. Mi nismo sada ovo... Znači, mi, na jednoj razini. Na jednoj razini, mm-hmm. Točno. Mm-hmm. A oni ti čuda već, kako ću ti reći, oni čuda već u tebe vjeruju i si mislio da to moraš načiniti. Naprimjer, najljepši primjer... mi bi bili imali, čao, mislim da nije godalo, kad tomu ću kaša dojeti. Znači, u tom kurikulumu je jedan praktikum. Mm-hmm. A mi smo imali onda i u jednom poduzeću, u jednom kulturnom ili kreativnom poduzeću. Znači, moj master studiju se zval Creative and Cultural Industries Management. Mm-hmm. A to je bilo od... da galerije podvaraš, to te delaš, koncertne organizacije, teater, znači jako široko, muzeje, filmi, medije, znači jako široko, ja sam se onda specializirala i u muziku, festivale i events. Mm-hmm. A to te sam onda imala ur mjesto za jedan praktikum kod jedne jako super organizacije. Ti ima u jednom stanu jako različne žanre muzike, od podučavanja dicije, od ne znam, i za kako ću reći, za ljude s posebnimi potrebotjami, kakove teče je i to skoro se zaman. Mm-hmm. A to mi se, na primjer, to mi se u Engleskoj tako vidilo, ti muzeji su skoro si zaman. Znači, ti galerije, ja sam bila već u si galerije i muzeja, nekad sam bila kuć u Birču. Kad si šla mimo, si jednostavno prošla kratko unutra, skroz šetala, a pol ure se bila opet vane. Kad ješ biječe u muzeji, si misliš, kadur platin, kanim cizit. Do 18 ne plaćaš, ali onda ti nisi bila biječe u ti stavosti. Ne? Da, točno. Da. Na svaki način smo imali za ta praktikum jedno predavanje, kada su nas tu pejali o tako, i ono nam povide ta profesor da je jedan bivši študenat jedno poduzeće kompletno preminio. A ja tako, mislim, wow. Tako sam tako pitala, oprostite, ali je to uopće moguće? Tako, mi smo jo nek praktikanti, ne? Znači, normalno za mene tako praktikantno delo, ja idem tiskat, pa kavu načinjat. a on je rekal, ne, vi ste vi ste kulturni menedžeri i menedžerice. Znači, vi morate za istinu nekate studotete ne zadržat, naravno nekate biti neuljudne ili čato, ali to, ali vi smite i vaše mišljenje i vaš input dat. Mm. A to te sam si mislila, cool. to mi se jako vidjelo. Mm.
Ali, kot si jo rekla, moje leto v Newcastlu je zaranije se završilo, nek čem je bilo drago. Kad? V marcu už 2020. leta, znamo si, če se stalo. Da, ja, na ta teden se zna jako dobro spominuti, kad je bilo jako se ljuto išlo. Ja, znanoš, kad je bil ovde, kad si v Austriji razglasio lockdown, sem bila ja už na jednom koncertu v Newcastlu, kad mi smo imali samo 6 slučajov od korone u Newcastlu. Znači oficijelnih. Da. Nimamo pojma koliko je bilo da. Za istinu, ali ja sam si mislila, da, no kod 6, to sad ni tako strašno, pa gelite uopće k nam duet. Pa ja sam se naš, sam si mislila, da, ne, ja ću ovdje ustat. Mm. Ja ću si, ja sam prošla kupovat, zapetime. pak sam si mislila, ok, mjesec dan ili čak, ako budemo zatvoreni, ću ovdje ustat, ovdje nakon sve daj, ja bi bila u torak popala moj praktikum. Mi smo imali još planirano jedan event, smo se još pominali, kad to je bilo u našem težišću, smo se još pominali, tako pred, tako mjesec dan prije, tako, no jo, to te va kinesko, je tako jedan virus, a to nas nijeće, to nas nijeće, čače, to je kineska, ne, to daleko, daleko. A onda je to išlo jutro, jesno pjetak sam bila, kot rečeno, kupovat, až je če bila četvrtak od lockdown u Austriji, a onda nediju se razglasio da će zadnji let put iz Engleske u Austriju 16. Quasi na polnoć, znači 0:00. A ja sam si mislila, 16. to je od 16. na 17. Ja sam na ruduge spala tu nediju. Ja se našgen moj handy vidim, mama me nazvala već puti. Ja je najzadno zove mama, a ona me pita, Klare, čatješ? Kurc je grod razglasio da će se granice zaprit. A tako, okej, panik. Da. Ja sam mislila, čatju. Onda je bila, hvala Bogu, moja ta peljačica od toga programa, toga mastera, tu sam mogla onda i nazvat. Uh-huh. A uopće to znam daš kaj se dodat, to je, če mi se tako dobro vidilo, ti si imao, svaki študena je imao tote jednoga profesora, ki je bil kodi tvoj tutor, a ta je morao ili morala barem jednuč va semestru, jednoč ili gore dvakrat, ja sad ne znam već, si zjed za istinu pol urje lazno, pak se s tobom pominat. Kako ti ide ili kako se razviš, ča su tvoje izazovi, na čem planiraš, kako ili inspirirat. Ja sam se nekdo tešla van, puna inspiracije, pak sam bila se nekdo tako, da, na svaki način ona je bila i tako, Julie, znači mi smo se s prezimenom, ne, s prvim imenom, s imenom zvali, sam mogla ju nazvati, ona rekla, Claudia, mi smo imali sjednicu, odleti domu, a onda hoću to blokirati let. Ona naravno iz Newcastla ne postoju direkt leti u Birč, onda sam se od Edinburgha let, onda još vlak tamo, onda sam konačno si mislim, paše, ja imam moje seseden, mama me opet nazovije, Klaudia, to nije od 16. na 17. to je 15. znači u polnoć, u jednu minutu, znači 23:59 je zadnji. Ona, ja sam mislila, kako sam to uopće mogla bukirat, onda ošmaš se ovdje. Da, no onda sam se to bukirala u 3:00-4:00 od podne, u 8:00 jutro sam onda samo iz malom prtljagom, znači najvažnije, kod se li poveli, prtljaga za ruku, handkepek. Sam se onda me družica odvijezla na letilišće.
ja, to je vse bilo, znači ja že delomično mojo pratež nisem ved mogla uprati, tako moje, ezo, ili knjige sem dodala družicam, prosim, te ne zadat v biblioteki, znači da bi zdaj se eno horuk, ili se oprostili od jako čudo ljudi, da, a onda je bilo i to oš, ja sem pred Nimške letila, a Nimška je isto oznanila da su granicu zaprli jutro. Znači, ja sam zapravo računala da ću, znam da bili par dan u Nimškoj zaprta ili da nećemo i daj. Koncem da se dobro išlo, ali da, bilo je jako napeto. Za meru je bilo to kod tako apokalipsen feeling. Uopće u engleskoj, to da su ljudi u cijelom monturi išli na letilišću i tako da je onda... Da. Ja kad sam došla domo, ja sam išla sofort u karantenu. Da, pa onda sam mala točno na zadnji dan karantene simptome. An si misla, ne. Ali, da. Da je, zapravo zanimljivo, ko se sad nazad pogleda, kako je teško bilo za test dostat. Da. Ja sam to te onda nazvala, morala dosek sumijem da kako tako test dali, ili mogućnost da se testam. Ja sam bila, hvala Bogu, negativna, ali ipak se ni znalo onda. Da, u pol 11. knuti na ribnom mjestu u Velikom Borištovu. Da, sad, ovako poneza to gluši se kod jako velika avantura, ali u toj situaciji to naravno, Da. Napeto, da. Da, ali ja sam bila, ja sam mogla smila doma, na jednu stranu tužna, nisam mogla to se tako učiniti kod sam mogla, ali na drugu stranu i sritna, kad se to i kod znamo se dugo je vliklo, nek čas smo si mislili on čas. Da. Da, pa ga sam ali sedno i mogla onda na distancu moj studijom skutoviti. Mm-hmm. No to najvažnije. Da. Idemo opet malo najzad u kronologiji. Dobro. Odnosno, ali ostanemo kod jačenja i nastupov u javnosti. Ja sam vidjela da si ti neme dobila i grajam, i recital, i naticanje u govor istočnih jezikov. Da. Sve troje. Da. Čestitam. Hvala. Je to bila tvoja odluka da se to te ideš naticat? Kod si tri ili je to ti to ki rekao po je tamo? Iskreno rečeno, to bilo moja odluka. Da? Da. Also, mene nikdo ni silil. Mm-hmm. Znači, also, tako da bi rekla, ti moš se pojdeli. Sigurno učitelji su rekli, to postoji, ki kane pojde, ali ja sam to rado delala. Mm-hmm. To je tako meru, ja ne znam, nekaj sa te trampem sa ogen. Ja mislim da to odgovara, da. Ne, ali uopće, ja mam iskreno reći, uopće do puberteta, dosek sam bila 16, sam bila jako, jako samosvisna. Mm-hmm. Also, onda su začeli tako, je to mero kraj prošlo je tako, ali do onda, da, za mene je bila pozornica tako, kamo sam rado išla gori, pak, ja, da. Onda se to me rozminjilo. Zato da se to minjalo si, ali u zadnji leti ješ dostala na pozornici. da. Kako tako, sedno, ja to sam, da. Ne ide bez. Ne ide bez, ne. Velik dio toga, tvojega časa na pozornici, su i musicali u Kugi. Mm-hmm. Mislim, Vila Mila i Odiseja 21, ako sam dobro informirana. Da, to su bili ti dva musicali kada sam sudjelivala. No? Mm-hmm. Kako si onda, kod smo pretim se pominjali, to je ta klasična izobrazba, ali onda musicali, kako ti onda išlo tom, kako si to mogla spojiti? zapravo se mala i uloge u tom musicali kada sam klasično jačila. Da. Sreća. Da i ne. Also, na jednu stranu sigurno da mi to dodalo tom šarolikom muzičkom varijeteti, mm-hmm. znači šarolikom muzičkoj varijeteti od toga muzikla. Na drugu stranu sam si mislila, ja bi kanila i meru čaja druga čilja, ne sem negne klasično. Mm-hmm. Jer čaj je tako meru, more se reći smišno kod mene,
ja rado klasično jačim, ali ja ne tako rado klasiku poslušam. Ali ja sam se mislila, da sam da to gore ne smisla tako red, kad ja bi morala klasiku ljubiti, ja sam to študirala i tako. Ali onda sam čula, na primjer, od Angelike Kirchschlager, isto jedna jako poznata mezzosopranistica, da ima isti fenomen. Aha. Ona radi opere jači, nek da si ide poslušat. Da. Ja sam mislila, okej, okay, nisam nek ja tako. Da, i znači onda po študijumu ja sam da klasiku študirala, ali ja sada se već uptim da se kanin meru proširit i na druge žanre i na druge, ja ne kan, da jednostavno kanin već moć, ali i već načinjet. Mm-hmm. Tako da nisam samo sada, sigurno, ja mislim, ja nikad neću kraj dostat da imam izobrazbe glas. To ja mislim, to je tako. Na to sam ali i dugo delala. Znači, to gursad nekanen i teško je bilo, i mučan put. I, da, ali sad kanin jednostavno ih pogledat u kaj drugi smjeri. Mm-hmm. Mislim, sad ono. Ali kod zadržujem musiklu nazad, šta će bila pitanje? Kako si povezala klasično i u tom musiklu? Odnosno klasično musiklu. Da, ne, klasično, znači da ja sam malo te klasične jačke ili kusice koje sam mogla jačit, ali ja sam i pri, ko se tako ne zadmislim, isto na moj studijum, ja sam i pri mojem studijumu, jako se to ne smije reći, ali ja sam i onda ne samo klasiku jačila, znači privatno sam ja jako rado i tako pop jačila, fakt tako meru. Druge stvari, ki sam tako poslušala, ja sam bila oži u jednom, čemu je profesor ni tako rado vidjel, i ona reka, kada ti se možeš odlučiti, jel ti što li to? Ja sam bila u pop ensemblu u konzervatorijumu. Da, a što te, to bilo, za mene to bilo najbolje, ja sam to fuj rado imala, pa mi to mi se fuj togalo, da je pop pa klasika skupa u jednom stanu. Mm-hmm. A to normal, u Birču ni tako, cak ima svoj vlašći institut i ti se nikad ne vidiš. A tako je to bilo se nek, sad nekajn red, ja se ne bi rekla, su si takovi, ali stereotip, kod znamo, prerasudi su ne sve nek pravični, ili skoro nikada ne. da ćemo tako reći, stereotip je da su klasični ljudi meru, da nisu opušteni. Aha. A pop i jazz ljudi su, je to te stereotip da su ti jako opušteni. Mm-hmm. A meni se to, da, ja sam mislila, ne znam kako čudo puti, jednostavno u konzervatorijumu sedila, pa svaki tako meru kafe pila, za ja si, ki me pozna zna da ja jako rado ću da govorim, aj ljudi. I da se rado razgovaram s ljudi, znači da i, pak i rado upoznam ljude. A to je bilo onda i super, pak, ja man iskreno, to se da za mene se da i jako lipo, ja se nek jako veselim, ako onda sad bivše kolegice i kolege, ki su se na konzertorijumu jazz ili pop študirali, onda vidim oki benda, ki su sada u čaci. Pak si mislim, s tim sam načinila, ta predmet, s tim sam onda pop ensemble jačila, pak tako. Znači, ja nikad nisam bila samo klasična pjevačica. A i to nikad nisam kanila nek bit. Mm-hmm. A da. To zato mislim, ja sam si, až na primjer, to je moja učiteljica u muzičkoj školi znala, ona tako da znaš switchat meru. Da. Minjat od zaistinu sada samo klasično jačin, a sad meru drugačije, znači to da se s tehnikom meru se igrat. A ku ulogu ima onda Ohoj Peta Vagna u tvojem proširanju žara, kad to, mislim, tije produkcije kada si sudjelivala, to nisu ni musicali, to ni, ni klasika, znači Kako je to bilo onda za tebe? Ja sam i se nego još jako rado s Peterom delan. Jednostavno kad je on tako
človek, ki vsakoga respektira. Mm-hmm. Znači, to je zaistino jako lepo skupno djelovanje. A i kod njegovi stvari ne ide tako da si sada to ili to ili to, da ideš kvazi jednu ladicu, nego da si ti. Mm-hmm. A to je jako lepo. Znači, to ožiko sam sada klasična ili neklasična ili bilo kakova jačkarica, ja moram to tejačiti na ta način, kako ja kanim. ili kako onda oni veli, tako probira to boje tako ili tako. Da. Da, a to zapravo Peta, tije suradnice s Peta Wagnerom su izrasle od Vile Mile. Uh-huh. A što te bil on naš režiser, a onda me kašnje pozvao isto na dan casting. Uh-huh. I tako daje, onda se to tako razvilo. Da, ja mislim, u kreativnom području jako čudo puti tako da nekako ide jedno u drugo. Da. Nekako malo povježeno ovdje, toga opoznaješ, to te toga opoznaješ, ovako, i tako se krijeće. Da, ili onda ko vidiš, a te takova i takova, imam sada tu i tu produkciju, da bi dobro nutra pasala. Samo da sad kratko pomijenim još neke druge stvari. Produkcija pri kisi si ti sudjelivala, Dina and Crime. Hrvatski bal online 21. lijeta. Mislim, to su dvije stvari kada smo smile skupa djela. Da, Dina and Crime, to mi još se nek tako dobro spomenu. To mi se tako vidilo. To je ta improvizacija. Sedno je tako meru opustiti. No, znam da bi mogli kođo ja, opet. Ja mislim I na CD-u za srce i dušu si jačila hrvatsku verziju jačke od Helene Fischer. Mm-hmm. Da, sam. Isto potpuno tvoje žare, ne bi? Potpuno moje žare. Šalno je to da sam, ja sam predtim rekla da sam malo već puti takove štacije, kje žanre sad kane načinjit. Mm. I senek se čato minja kod mene. Ja mislim da kod mene, meni ljuto dosadno na kane. ili da pravan, ili ćemo tako reći da ja gurne išćem za čan novoga, ali meni čudo puti takove stvari onda dojdu. Mm-hmm. A onda si mislim da začne, znači ja se svega mislim, iskustva je najveća moraš načinjit. I ko je to sad dobro ili čemerno. Mm-hmm. Potin znaš, onda se nek bolje. Ali dudem za srce dušu. Ja sam čisto iskrena, pak čisto ne, ja sam kanila kad sam bila tako šijes. Ili još do 10, ja sam kao biti šlagarna pjevačica. Za mene to bilo, kako ću reći, ja sam vidjela ta sretni svijet, mm-hmm, u tom. Pa kako ti ljudi ili ti umjetniki oduševu publiku i organu i im dadu dobre emocije, tako. To mi je bilo on čas. Sada na to drugačije gledam. Da. Ali to mi je bilo tako lipo. Mm-hmm. A zato sam kanila biti isto jedna ka to širi. Ja sam još sve nek tako da kanin s mojom muzikom ili kojačin u najboljem slučaju da koga ganut i emocije transportirat. To je uzrok zač jačim. Mm. Ili da imam doki i dobar čas ko se to gleda ili bilo kako. Znači da človek ča od te predstave ili ako od koje ja sad sudjelujem ili od moje performance da ča sobom zame. Mm-hmm. Ali da, ja sam ali člagara sam onda kredo šla. Okay. Ali ipak, sad znaš, da, u životopisu morala, imaš sada jednu da, to sam morala kodi isto jednoznačni ček, točno.
A sad ne stojiš samo na pozornici, nego sad ju nekoliko let podučavaš. Naprimjer, diči zbor kuge. Nedavno je sad i na English Theatre u Biječu i sad nedavno se i počela probati s novim zborom Hakapela. Kako je to? Je to teže ili lagje nego sama nastupat? To je čuda, čuda već aspektov tomu. Ko sada prispodobimo ko sada ki od mojih školaricov ili školarov ili ki zbor nastupa ili te more dica, a ja sedim u publiki, onda je to strašnije. ne zbog toga kad ne, mislim da nije to dobro načinit, nego ja niš ne moram tomu prironijati, ja niš ne moram, znači ja sam bezmoćna u tom, u tom momentu. A ako sam ja na pozornici, onda sam tako koncentrirana ili tako u tom uvezana, da si... To mi je onda manje strašno. Okay. Ali kod podučavanja je definitivno meni jako važno kako ću reći, tolerancija, respekt i respekt i skupno djelovanje. Znači da se na istoj razini opet strefimo. Mm-hmm. Kad kao učitelj ili kod učitelj i učiteljica ima se jednu jako veliku moć o jednom človeku. Mm-hmm. A uopće u umjetnički predmeti, sada je leto ili kakov instrument, je to još već. A još već ili je to kod jačnja kad ti niš nimaš za čin se moraš sranit. Mm-hmm. Znači, to je jako intimno zapravo. Glas je najintimniji instrument, a to si ti niš nimaš na čem ti igraš, nego da, to je tvoje tijelo, znači kako ti ide i fizično, psihično, kako su tvoje mišići i tako dalje, kako u kom stanju su, kako... Znači, to je jako, jako čuda faktorov. A toga se mora mislim jako svisno da se mora iz istin jednoga človeka jako zdignut, ali i jako škodit. Ja sam to sama isto doživila kako je to, znači zato to te sada ja gledam da to se nikako ne stane, nego da samo zdižen se ljude, s kim imam posla. Da, pa je motiviran, kad ja mislim i da saki zna jačit. Mm-hmm. Ja mislim da nisu da glasa, znači ako znaš govorit, je po mojem mišljenju znaš jačit. A sve drugo je trening. Ok. Čujte ljudi, svi znate jačit. Da. Ako trebate koga ki vas vježba, zovite Klaudiju. Sam kje Ne, šalim se. Ali kod zborov morate štuti koga. Za vrijeme studija si djelala u Klavijhaus Förstl, kod Ferija Fellingera. Da. Koliko puti se stalo da su ljudi mislili da si ti dio obitelji? Jako čudo puti. Sada so mi, und sie sind die Tochter. Ne, ich bin eine ferne Verwandte. Ali ja sam se sada jako veselila kod smo te pitali, pa sam mislila, onda sam rekla, ne, die onda... Die Victoria Binder ist die Tochter. Kako dugo si onda bila? Dugo je leta. Znači, da, pak bilo jako lipo. To mi se isto dobro vidilo. Iz kolegi, iz ljudi, ta kontakt. Bilo za istinu jako lip čas. Super. Još čas sam zabila kada nastupaš. Z jedne strane s Hedenjaki, a s druge strane... Iz tubokrovodi. Znači, od klasike prik folklora do krovodnog roka ti zapravo leži skoro svaki žar, ili? Ne znam je li mi leži, ali ja sigurno se to te mišljenja dilu ili ne znam. Ali... Nećemo tako reći, svakim žarem imaš veselje. Da, to štima. To je istina. Mm-hmm. Pak, da, ja sam...
mislim, da imam čuda facetov tako, ali mene čuda zanima, pak kad sem sad rekla folklor i krovodni rok, sam si mislila, wow, to su zapravo ekstremi. Tako. Ja mislim, ti su zapravo već vjezani, neki kanili čut, ali ja mislim da to je, da su to jako, kako ću reći, bratići i sestrica da. U žaru. Da. A gore ne u drugom kolenu, ne, nego ne, u prvu. Ne, u prvom, da. Da, sada od, kod Duba Krovodnov sam sada od prošloga leta, moj prvi nastup, to je bilo tako super, mi smo bili u gazometeru. Ja si nikada u mojem žitku nisam mislila da ću ja kuć kada u gazometeru za jedan rock formaciju nastupat. A to onda pred dubiozan kolektiv, znači to je bilo tako... Peanuts. Bam! Hat sie mislila, hey, vidiš, na znam da ćeš nas rockstar. Ne, also, ali to je znam da čaš kan isto dodat, ja nikad nisam kanila bit poznata. Mm-hmm. Also to, ja znam to se da vjerojatno gluši jako smišno, zato da sam čula na pozornici, da rado da stoji na pozornici, ali ja ne, ja tako star nikad nisam kanila nastat. Mhm. In der Kanin. Da, mislim, das Starbit i nastupa, ja mislim, da su to ipak dva različni pari šuljen. Ni to tako isto. Da. To ni moje. od 21. leta si i slobodna suradnica hrvatske redakcije UEFA. Da. Kako je to iskustvo? To mi se ako isto dobro vidi, kad kot sam rekla, ja jedan rado med jude, a to, da, jedan jako rado snimat. to je još i moj najdraži dijel celoga dela, se drugo bi moglo bi tako to hoć uspud dela, želi to hoć sliši to tomu delu. Da, ali snimat, pak jude upoznat, pak to mi se to je moje. Super. Da, mislim, to je važna pretpostavka u tom poslu, ne? Da. I od koristi svakako. Da. Dobro, skoro smo na kraju našega razgovora. Sad te čekaju još dvi točke. Ako si ukoč slušala podcast, a ja znam da si slušala, onda znaš točno što te čeka. Dakle, ako bi mala tri želje, bilo kakve, da. Kje bi to bile? Navo sam se že meru pripravila na putu Sivo, kad sem znala. Ali to mi je zapravo lako spalo. Prvo je, ja se želim za vse ljude, ki je poznan, zdravje i veselje. Mislim, ali največ zdravje. Znači to, prez toga, to meru skoraj na ruki leži, ali ipak prez zdravje ne ide. A osebujno za te ljude, ki imam rado, pa ki so mi dragi, da budu zdravi. To je prvo pitanje, prva želja. To je prva želja, a druga, ja bi se želja, da se ljudi akceptiraju i to bez uvjetov. Mm-hmm. Tako jedan drugoga, da se sam sebe človek akceptira, ča ni lako, inače sigurno saki kuč kada u žitku dela ili se s tim ili s tim u kontaktu ili s tim u kontakt ujde, ali i na van. A ja mislim kroz zato ko bi se sami akceptirali bi bili zadovoljni. Mm-hmm. Ča isto ni lako u opcijom našem času i ja mislim, iskreno rečeno i ja na tim delam da se ili kinesen, da smo zadovoljni, ali i onda ali onda i ko smo drugim akceptirane i toleranca ovde. Mm-hmm. A onda bi to došlo, sada da durem na mojemu super govoru, ki sad nise tako van došao kod sam to kanila ili ja hufam da je razumljivo. A se durem tretemu, ki isto paše v mu jako skoro patetičnomu govoru od mene. Ja se želim mir. Podržavam. Dobro, i čisti kraj imamo naša obljubljena ili pitanja. Uh-huh. Na kje smiješ čisto spontano odgovorit.
Okay. Espresso ali melange? Melange ali z nekravnim mlekom. Okay. Bili špricer ali gin tonik? Jaz sem se pripravila na pivo ali špricer. Ja. A što sam znala da će duet? A sve drugo sam si mislila. Ne, ej, teško. Prvo šprica, onda gin tonic? Da, da. A što sam kanala, je kod piva. Prže pivo, onda šprica. Ovako, šprica, a onda gin tonic. Podržavam isto. Okay. Bicikli ili auto? Kroz zato da sam iz srednjega gradišća, pak mi je skoro brez auta nikamo ne moremo. Ja bi rado rekla bicikl. Ja bi se radije već biciklom vozila, ali ja sam odvisna od auta. Ok. Brigi ili morije? Morije. Čisto jasno. Due ili mol? Due. Mm-hmm. Ali si zmeru mol međutim. Ok. Birč ili Newcastle? Birč. Ike bil Newcastle lip, ali Birč je Birč. Da, slažem se. Paks ili boje? Se dvoje, ali ja imam kroz zato, da moje tijetac u drugom kolenu kod Paksov igra, aj moj imeni kompanjon ili daleka rodbina, Paksi. Ok. Dam mladine ali hrvatski bal? To je zapravo komplet čar drugoga, za mene barem. Dam mladine je tako festival, znači hrvatski bal, naravno jakoli bal, znači se dvoje ima svoj šarm i svoj čar, znači se dvoje. Ok. Ko smin? Smin se dvoje sjeti? Da. Oh, okay. Mislim ne, ali da. Hvala. Na pozornici bit ili backstage? Je backstage, da sam ja odgovorna, če se na pozornici stane? Da. Ok, onda na pozornici bi. Ako nisam odgovorna, če se na pozornici stane, onda backstage. Jasno. I čisti kraj, fish and chips ili sirom kunci? A ja moram reći, ja sam sve mislila, da ću fish and chips ničem od rado. Až ja zapravo prže, nek sam uopćišla Newcastle, nikad nisam bila u Engleskoj. Fish and chips. Ok, dobro. Draga Klaudija, lipo ti hvala, da si došla na Melož i hvala na jako zanimljivom razgovoru. Lipa hvala, Lju, mene jako veselilo. Centar Melož.